to ono kad pitaju koji vam je najdraži, vi ste pomenuli Stadion omladine, ja bih to razumeo kao da je jedan od projekata koji vam je legao onako i gde ste imali najviše muka, ali je predivno ispalo. E sad ovo što smo poslali, gde ste najviše neke ljubavi, emocije, energije uneli radeći to, jer i bez toga nema uspeha. Mi smo, mislim, meni lično i mom timu, mislim da i oni dele moje mišljenje, je nekako najizazovniji, projekat koji mi prosto priželjkujemo da bude odobren i ja se iskreno nadam da hoće rekonstrukcija tvrđave Kale. Nekako to je izazov veliki. Pogodili ste moje mišljenje. To je nekako veliki izazov za mene lično. Mi smo tu budžetirali dosta, imamo prekograničnog partnera opštinu Montana. Oni u nekom našem dogovoru smo... I oni su dobri takođe. Jeste, oni su... Mi sa najboljima se družimo. Tako je. Mi se sa najboljima družimo, ali nije stvar u tome. Prosto, mi smo stvorili jedan tim koji se razume u dve reči. I to je mnogo bitno. Tako da lako je sa njima raditi kao što je njima lako raditi sa nama. Da. Prosto neke stvari se podrazumevaju. Tako da nismo morali mnogo da se pomučimo. Ja sam znala da oni imaju tu tvrđivu i da mogu, oni su već nešto radili po tome i eto prosto načina da oni u ovom pozivu izađu sa manjim budžetom koji će tražiti Evropske unije, što je naravno šansa za nas. Treba biti malo i pregovarač, treba biti malo i diplomata, ali mi imamo jedan zdrav odnos i znamo kako funkcioniš u stvari, tako ćemo mi u nekom narednom pozivu njima izaći u susret i tako. Da. Marija, ja vam pružam ruku kao kapitenu evropskog tima, želeći vam nove evropske pobede. Hvala vam.